nastavljamo ovu sezonu emisije Ako progovorim. Htela bih, devojke, vama u studiju da se zahvalim što ste moja verna i odana publika i što uvek sa mnom raspravljate i učestvujete u razgovorima koje obavljamo, a nisu baš uvek prijatni, slažete se. Htela bih da zahvalim svoj publici koja reaguje na socijalnim mrežama, na YouTube-u i naravno oni koji gledaju redovno emisiju na K1 televiziji. Hvala vam puno. Hvala svima vama koji ste na milione puta pregledali raznorazne teme iz ove emisije i što reagujete redovno. Dobila sam instrukcije da moram više da se hvalim svojom emisijom, pa evo, hvalim se. Tako da, to je to. Danas sam pokušala, kad pričamo o tehnici, o Instagramima i socijalnim mrežama, danas sam pokušala da snimim jednu najavu ove emisije i kao snimala sam se da objasnim o čemu ćemo pričati i kad sam ja to sve, mislim, ali bez cvikera sam to sve radila pa nisam videla. I onda skontam da mi je Instagram prekinuo story na nekih trećinu, ali evo da vam kažem o čemu ćemo danas da pričamo. Ne znam za vas, kada čitate novine, kako ih čitate, koje rubrike najviše volite i koje prve otvarate, ili čitate novine onako, ovo papirne ili one portale? Ja papirne. Vi papirne, logično, i ja sam od tih. Ali ja ne čitam novine, verovali, ne, ja uopšte nemam ni jedan portal, ne čitam novine, mene to ne zanima, jer se nekako baš se uzbudim i bude mi nešto neprijatno kad baš sve pročitam. Ono što je meni, onako, kako to da kažem, privuklo pažnju, jeste da sve prve, druge, treće, četvrte vesti na svim portalima počinju jezivim naslovima. Tragedija ovde, masakr ovde, pogledajte šta je Goca Tržan uradila, strašno. A to strašno je što sam rekla nekom, jao što si lepa, hoćeš mi da što lepa. Mislim, zašto takvi pridevi kao što su strašno, grozno, užasno, tragično, prvo privuku našu pažnju i zašto lepe vesti više nisu vesti? Zašto su vesti u svim medijima, na svim portalima isključivo i samo jezive? Mene to onako poprilično, kako bih rekla, frustrira, nervira, jer mislim da je ljudima, naročito danas, u celoj ovoj bedi, ali bedi ne mislim samo materijalno, nego duhovno i moralno i kako god hoćete, mislim da je ljudima običnim itekako potrebno da pročitaju i nešto lepo. Nigde više ne postoje vesti dete pobedilo na ovom takmičenju, osim eto Novaka Đokovića, a i Novak kad pobedi i tu se nekako nešto ispinuje da vidimo šta je negativno rekao njemu neki američki, ono, mrsumud, mislim, boli ljude uvo za njega. Ono što je vrlo važno jeste da shvatite da lepe stvari se i dalje ljudima dešavaju. I danas ćemo o tome pričati. Gde su nestale lepe vesti? Moj prvi današnji sagovornik je čovjek koga poznajem, pa eto, celu svoju karijeru, onoliko koliko ja postojim na estradi, toliko je i on u novinarstvu. On se zove Saša Ignjatović i trenutno je glavni odgovorni urednik K1 portala. Molim se, veliki aplauz za njega. Da se tačno toliko znamo, Sale. Znamo se. Ceo moj profesionalni život. Baš tako, a i moj bogovi. Počeo si gde? Počeo sam u Večernjim novostima. U Večernjim novostima od onih klasičnih vesti pukla cev, ako se to još neko seća, i izveštaja sa pijace. Dobro, posle sam napredovao, Politika Ekspres, tu sam zapravo napravio ono, da kažem, ozbiljnu novinarsku karijeru. Ne postoji Politika Ekspres više? Ne, ne postoji više, ne postoji više. I politika je generalno nije više ono što je bila, a onda su me putevi vodili na razne strane i preko televizije i ovo, onda da bih na kraju došao do ovoga gde sam sada, to je portal K1 Info, najnoviji informativni portal koji postoji na tržištu, ali potpuno drugačiji od svih drugih, ali pretpostavljam da ćemo pričati o tome. To je tačno. Sedi, Sale, molim te, veliki aplauz za Saleta. Ako imate nešto da pitate u vezi novinara, novinarstva, portala, spremite pitanja, jer ja sam, čekaj da ovo, malo kažu, neprijatno je i nepristojno da gospođa ovim godinama pokazuje ovaj baš noge. Da, Sale, K1 portal postoji već koliko? Postoji već, evo, 5 meseci, recimo. Dobro. I baš smo pričali, Manja i Željko i Jovana i ja, i kažu da mesečno beležite svakog meseca rast od nekih 100-140% u broju poseta. Tako je, cifre su zaista sjajne.
kad je reč o rastu, naravno to nije ni blizu onoga što mi želimo da dostignemo i dostići ćemo sigurno, samo treba strpljenja malo, jer ovo što mi pokušavamo da uradimo je nešto što trenutno ne postoji na medijskom nebu. A to je da napravimo normalan portal sa normalnim pristojnim vestima za normalne ljude i da generalno probamo da normalnost vratimo u normalu. Ono kako si ti najavila emisiju sa svim onim naslovima, dakle da toga nema. Dobro, primetno je zaista kad uđeš na portal K1 televizije da postoji neki red, što bi rekao. Nije portal K1 televizije, samo malo se ljudi zbunjuju. K1, da. K1 info, znači K1 info. Dobro, ja to, mislim, mi smo svi jedna velika familija, pa znaš, ja sve mislim da je to uvezano. Ne, ja samo da pojasnim, znači postoji portal K1 televizije i na njemu su klasične televizijske priče i program televizije K1 i tako dalje. K1 info je poseban portal koji se bavi, eto, informativom. Jasno. Primetno je da na K1 infoportalu zaista, prvo je sve dosta pismeno, što je meni izuzetno važno, jer mene, pored toga što me nervira naslovi koji su potpuno debilni, ekstremno me, preko toga me čak nervira nepismenost. Sintaksa koja ne postoji, red u rečenici, apsolutno nije ispoštovan, izuzetno mi iritira jer mi to onako vređa inteligenciju. Vređa neko obrazovanje koje sam prošla i postojalo je neki red kad je ovaj novinarski posao u pitanju, a danas je dovoljno sastaviti vest u kojoj imaš te neke glavne okidače da ti ljudi uđu. Da, ključne reči. Da, šta su ključne reči na drugim portalima, a šta su ključne reči evo kod tebe, na primjer, na portalu? Pa dobro, ključne reči na većini portala su od toga ekskluzivno, šokantno, strašno, užasno, uglavnom negativne konotacije. Ja se trudim da ne razmišljam uopšte o tome. Dakle, vest je vest, kakva je da je. Dakle, ako je loša vest, onda je loša vest i ne možeš da izbegneš loše vesti. Ok, ali da li je u redu da od loše vesti praviš nešto i da već u napredu... Jer mi imamo jednu tendenciju, čini mi se, u našem novinarstvu, da se ne ispoštuje jedan red, kako bih rekla, postoji pravilo kako se piše vest, je li tako? Naravno da postoji pravilo. Postoji 5 novinarskih pitanja na koje treba odgovoriti u svakom tekstu. Ajde, kaži mi kojih je 5. Ko, šta, gde, kad, kako. Ok. A možda i zašto. Čak postoji to 6. pitanje. Zašto? Ako se novinari malo više udube u priču, pa onda imaju sagovornike i tako dalje. Vratit ćemo se na to. Pričat ćemo koliko danas nema reportaža, nema autorskih tekstova, nema istraživačkog novinarstva. Danas i vest ono što ja objavim na Instagramu. To je potpuno idiotski. Tako je, tako je. I to je suludo. Mislim da je negde zrelo je ovo tržište. Mislim da je zasićeno svih tih gluposti i nebuloza i da je negde zrelo da ljudi ponovo žele kao ti što želiš da čitaju normalne, prave vesti, da čitaju prave priče, da čitaju nešto što je provereno, pouzdano i da to čitaju bez stida, što je inače naš slogan, čitaj bez stida, kao što je za televiziju. Da, kao što gledaj bez stida. Gledaj bez stida, tako je naše, čitaj bez stida. Da ljudi stvarno mogu to da otvore bilo gde, u bilo kom trenutku, u autobusu, pred drugim ljudima i da to pročitaju bez ikakvog blama, da znaju da će tu naći pravu informaciju i lepo, normalno, pristojno plasiranu. Pritom, ne znači da smo mi sterilni i da se nećemo baviti nekim ozbiljnim stvarima. I da ne želite ekskluzivu, naravno da želite, to je prirodno. Želimo, naravno, i želimo da... Vidite, sad ću da ovo reći ovako malo klinački, ali hoćemo mi da menjamo svet. Dobro, naravno. Tome služe novinari. Dakle, nije naše samo da prenesemo vest, naše je da postavimo pitanje, naše je da tražimo odgovor zašto se nešto dešava. Mi smo pokrenuli za ovih par meseci, je to tako mali i dalje. Ja moram da priznam da smo mi i dalje mali u odnosu na te neke ogromne portale, ali uspeli smo da pokrenemo nekoliko vrlo značajnih stvari, da dođemo do nekih pomaka, da, na primjer, otkrili smo da se na operaciju kolena čeka 10 godina po listi čekanja. 10 godina. To smo plasirali, odgovorila je ministarka, rekla je da će se pobrinuti za to, sad se radi istraživanja zašto i kako do toga došlo. A za kuk? I pokušat ćemo da... Mislim, pitam za neku drugaricu. A da, pitaš za drugaricu, dobro. Morat ćemo da pitamo ministarku. Da. Koliko se čeka za magnetnu rezonancu, ili znate? A? 2 godine. Kako 2 godine? 2 godine čekate na magnetnu rezonancu. Samo. Dobro ste prošli. Da, to hoću da kažem. A to su stvari koje hoćemo da promenimo. Hoćemo da ukažemo na njih da bi eventualno neko reagovao i da bi to promenilo. Ok, tome su nekada i služile novine. Međutim, u posljednjih, pa najmanje 15-ak godina, ja bar imam takav utisak, novine više ne služe tim stvarima. Ne služe stvarnom informisanju, ne služe obaveštavanju. Ne, služe samo da se bolje prodaju.
da se bolje prodaju i da se više klikne na... Ili u političke svrhe, zavisno od toga ko je vlasnik novine, ko tu, kako bih rekla, upravlja, ko traži svoje i tako dalje. I onda zaista ti imaš jednu atmosferu u ovoj zemlji kao da se svi samo ubijamo, kao da se svi samo... Pa li tako? Kao da svi samo jedne druge čerečimo, kao da svi samo pljačkamo i krademo. Kao da smo svi samo ostra. Kao da se apsolutno u ovoj zemlji ništa lepo ne dešava. Evo, reću ti sad jednu stvar. Dakle, ja sam pre 20-ak i kusur godina, dakle, kad sam došao prvi put u situaciju da ja uređujem nešto, da budem neki šef nečega, nekog malog delića redakcije, hteo sam da uvedem dobru vest. Nešto što se zove dobra vest. Da bi svaki dan imali dobru vest. Gde god sam došao, šta god sam radio, ja sam doneo tu rubriku, da kažem, sa sobom. I svuda je ta rubrika nestala. Zato što su oni moćniji od mene odlučili da toj rubrici nije mesto u tom mediju. Zašto? Zato što ta vest ne donosi ništa. Ne donosi u možda materijalnom smislu. Tako je, ne donosi u materijalnom smislu, ne donosi na kliku, ne donosi ono. A ono što donosi ljudima u glavi kad pročitaju dobru vest, to niko nije merio. Evo, o tome se radi. Tako je. E, to je suština ove priče današnje. Tako je, ne moramo da merimo sve kroz interes, kroz zaradu, kroz nečiji lični interes ili, ne znam, da bi neko bio veći nego što zaista jeste. Jasno. Nego, ajde da merimo stvari onako kakve jesu. Postoje dobre stvari, postoje dobre vesti, postoje dobri ljudi, postoje lepe priče, postoje divne priče koje niko neće da ispriča. Žao mi je što su mladi novinari ušli u onaj fazon da neće čak više ni da pokušavaju, zato što znaju da to ne može da prođe. Pa ne, prvo, mladi novinari su retki, retki su mladi novinari. Novinar je jedna časna profesija. Postoje fakultet koji se završavao, gde su novinari učili o politici, o kulturi, o umetnosti, svašta su nešto učili. Učili su da pišu, učili su pravo, učili su svašta. Danas mi u novinarstvu nemamo baš mnogo školovanih. Nemamo, nažalost, nemamo. Imamo nekih novinara koji sebe tako nazivaju. I oni što su školovani nisu dobro školovani. Jasno, na kursevima i tako dalje. Izlaze sa fakulteta sa osnovnim nekim, ne bih ja pustio za osnovne škole. Ajde sad ovako da razjasniš gledaocima, evo i ovim damama ovde, a i ljudima koji gledaju trenutno, šta to znači clickbait? Odnosno, šta to znači u praksi portalima? Znači, ti napraviš naslov... Suštinski znači da to je naslov na koji neko treba da klikne, da ga navuče, da klikneš bez obzira šta postoji iza. Dakle, naslov koji će te sam po sebi privući da klikneš, iako nemaš pojma šta ćeš naći unutra. A najgore je što ti unutra zapravo nećeš naći ništa. Nećeš naći onu informaciju koju si plasirao u tom naslovu. Jasno. Znači, to je clickbait. Ja sam to u praksi videla i ostilo na svoj koži. Znači, klasična prevara. To je najobičnija prevara. Zašto? Čemu služi taj klik? E, taj klik služi da bi se tamo zabeležio negde na nekom serveru, da bi Google rekao da taj portal ima klik više i da bi onda na tom portalu reklama bila skuplja. Bravo. Jel vam jasno sada kada klikćete na strašno, užasno, ekskluzivno, šokantno, da zapravo... ostavljate novac nekom portalu koji to možda i ne zaslužuje svojim kvalitetom. Je li vam to sada jasno? Ne da možda, nego apsolutno ne zaslužuje. Dakle, clickbait je nešto što bi ja... vidi, clickbait u izvornom svom obliku. Jel bait ili bait? Bait kao mamac? Mamac. A, onda je bait, izvinjam se, ja sam pogrešila. Zapravo on u svom izvornom obliku nije tako loš, jer clickbait znači da nekog navučeš mamac, da navučeš nekog da pročita nešto. I to je okej, tome naslovi služe. Tome su naslovi u novinama. U čitavoj mojoj karijeri, mislim, od kad postoje zapravo novine, postoje naslovi koji treba da te privuku da nešto pročitaš. Sve u redu, ali zašto to što pročitaš uvek mora da bude u potpuni suprotnosti sa naslovom? Tako je, problem je što to više ne prati jedno drugo. Da ti imaš informaciju koja je iz naslova u tekstu, onda je to okej. Okej. Onda je to čak i ako je clickbait naslov, onda je okej. Okej. Ali problem je što ti toga nemaš. Nešto nemaš toga, nego nemaš ništa. Imaš nepismenu vest, imaš netačnu vest, imaš izmišljenu vest, imaš, ne znam, prepisan Twitter tvoj ili nečiji od neke poznate ličnosti. Da, i komentar koji je neko ostavio, na primjer. I to je kao mnogo važno. Da, to su sad vesti. Ne znam šta bih ti rekao, ali u svakom slučaju poenta priče je da postoje ljudi koji veruju da to može da se promeni. Između ostalih, ti ljudi su i Manja, i Željko, i Jovana, i ja, i ti, i ima nas još, i ja iskreno mislim da mi to za neko vreme možemo da... Jel misliš da postoji taj pristojni deo ljudi koji zaista ne umire od znatiželje da vidi šta je to strašno i šokantno u ovom životu? Postoji, apsolutno postoji. Postoji taj
kojima je dosta, koji su umorni od tih šokantnih... Da li su oni u većini ili u manjini? Šta misliš? U manjini su za sada, ali mislim da se realno to će se promeniti, jer menjaju se generacije. Gledam kako klinci razmišljaju, gledam kako... Klinci već znaju za te fore. Klinci znaju, da. Klinci znaju za fore, ne nasedaju više na gluposti. Uglavnom se oslanjaju na informacije koje dobiju sa društvenih mreža. Ako uopšte budu birali mediji, to će biti neki sličan ovakav ili sličan mediji koji ih neće lagati i varati, koji će im preneti informaciju onako kako jeste i koji će im doneti neku zanimljivu i lepu i dobru i pozitivnu priču. Informacija je uvek, kako bih rekla, dvosmerna ulica, je li tako? Od trenutka odakle krene do krajnjeg korisnika, tu prođe raznoraznih nekih turbulencija. Ja sam doživjela na svojoj koži puno puta da novinari nisu tražili da čuju jednu i drugu stranu. Mislim da je to jedno od postulata zdravog novinarstva. Pa nije samo zdravog, to je, kako bih rekao, to se uči u školi. Mislim, obe strane... Pa da li škola se više nauči? Obe strane moraš da imaš. Ako želiš da dobiješ neku dobru priču, odnosno pravu priču, novinarsku priču, ti moraš da imaš obe strane, prosto da ti si taj neko ko prenosi, ti si neutralan. Nemaš ti tu nešto svoj stav. Ti možeš da imaš stav prema nekim stvarima koje su od opšteg značaja. Ako pišeš kolumnu, na primjer. Tako, ili ne samo ako pišeš kolumnu. Kolumna jeste mesto za tvoj stav. Tako je, to je za lični stav. Redakcija može da ima neki stav kao što smo mi recimo imali stav da Beogradske elektrane moraju da nam kažu zašto će nam naplatiti 15 dana grejanja, a nisu nas grejali. Dobro. To je naš stav. Mi hoćemo da znamo zašto... Šta to košta. Tako je. Dobro. Kažite vi nama koliko to košta i zašto vi to nama naplaćujete ili ne naplaćujete, kako već. Ali kada se radi o stvari gde postoje dve strane, gde postoje dve suprotstavljene strane u nečemu, pa prosto moraš da imaš obe strane, da bi bio objektivan. Objektivnost je jedna od postulata novinarstva. Znači, možeš ti da misliš šta hoćeš. Možeš da se slažeš sa ovim ili sa onim. Možemo mi sad u Kalemegdanu u izmeštanju Zoološkog vrta da mislimo šta hoćemo. Ja imam svoje mišljenje koje možda bolje i da ne kažem. Ali... Ja se slažem s tim, da se premesti, pravo da ti kažem. Pa, slažem se i ja samo se pitam šta je iza. To je druga priča. Verovatno neki hotel ili nešto, neka građevina. Pa, ne verujem da je neki hotel, nešto mi je to u nekoj korelaciji. Da, zabagovao sam. Ovo je sa onim lepim naseljem što je odmah pored izgrađeno i ono. Pa njima možda malo neprijatni miris i kvare. Kad si bio poslednji put u Zološkom vrtu, ja sam, o meni je tragično da su u Zološkom vrtu oni ljudi se stvarno trude da se brinu onim životinjima. Ne, slažem se, apsolutno. Nego hoću ti kažem, znači tu sad postoje neka sukupljena mišljenja i ti sada na portalu K1 Info praktično možeš da nađeš sve. Možeš da nađeš ono što je rekao gradonačelnik Šapić, ono što su rekli stručnjaci, ono što su rekli oni koji su protiv seljenja, dakle, imaš sve strane, pa ti izaberi sam. Jasno. O tome se radi. I složi se sa ovima ili onima, to je suština novinarstva. To je suština. Ok, se slaži da uvedemo profesora novinarstva. Kako da ne, uvek. Mislim da bi to bilo sasvim u redu. Kada već pričamo o objektivnom izveštavanju, to je odavno, kako bih vam rekla, dinosauruska kategorija u novinama. To ja znam iz svog iskustva, ali dobro, kako da vam kažem, estrada je... Ne mogu reći sad da je to nešto prebitno. Neće vam promeniti ništa život, osim što će nama promeniti život, uništiti ga ili ga drastično poboljšati ili pogoršati. Ali ono što je zapravo važno jeste da vam neko ko se bavi novinarstvom na nivou akademskom, ko predaje novinarstvo, da nam kaže i objasni kako se formira informacija, kako se na kraju u praksi formira javno mišljenje, odnosno javno mnjenje. Jer novinari jesu u poziciji da kroje naše mišljenje o nekoj temi. Zato pozivam profesora doktora Budimira Potočana. Molim vas, dobar dan. Izvolite. Dobrodošli. Moje ogromno poštovanje i hvala vam. Veliko zadovoljstvo da vas upoznam. Takođe. Meni je stvarno izuzetno drago da ste došli danas. Mislim, vi najbolje razumete o čemu ćemo danas pričati. Naravno. Je li vam teško kao nekome, mislim, vi ste, evo sad ću pročitati šta sve, novinar, književnik, istraživač i pedagog u novinarstvu i profesor. Kada pročitate vest koja je napisana... Nepismeno. Nepismeno, vas vređa to? Sa greškom u naslovu. Da, ne sa greškom, sa laži u naslovu. Dobro, i sa laži, to je još gore. Dobro. Pa vređa, znate. Ja se pitam gde su učili škole ti koji su napisali takvu vest. Pa dobro, znate, to nije škola, tako da hoću da kažem, znate, sve se vidi.
vidi se vaše domaće vaspitanje, znate, koje nosite sa sobom, iako niko ne zna vašu mamu i tatu. Da, jasno. Ali domaće vaspitanje se vidi. I odsustvo se još više vidi domaćeg vaspitanja. A kako da vam kažem, zamislite koliko se tek vidi koja je razlika između znanja i neznanja, koja je razlika između istine i laži. Šta je post istina? To ćete da nam objasnite, to sam čitala. Jedan veliki aplauz za profesora. Molim vas, sedite, profesore, hvala vam puno. Profesore, čitala sam skoro sa svojim suprugom o post istini. Ajde nam sada, onako što kažu srpskim jezikom, narodski, da vas razumeju svi, da nam objasnite šta je to post istina i kako se gradi ona u medijima. Moramo da prizovemo u pomoć Tolstoja, nikog manjeg od Gorostasa iz Jasne Poljane. To je sad zabranjen u širom sveta, jel? Nemojte, molim vas. To je svet bez pameti koji pokušava da stavi šapu preko istine ili lepote. A jedno i drugo je sinonim Tolstoj. On kaže ovako, istina je sasvim jasna i jednostavna. Tako je. A laž? Laž je nakinđurena. Kako je to lepo. Da. Vidite, vi ste umetnik u duši i zato odmah osjećate. Ako je nešto nakinđureno, to znači nešto krije. I nešto je lažno u tome. I vi nemate šta da objašnjavate kad govorite istinu, kažete kratko, jasno i svi razumeju. Jasno. Ali ako neko laže, to mora da se nakinđuri. A mudri Tolstoj, znate, nije postojala oblast života o kojoj on nešto nije kazao. Virginia Woolf kaže da je to čovjek koji je najbolje poimao suštinu života. Jer od rata i plesa pa do, recimo, Wimbledona i tenisa i biciklizma, pazite, to je svega bilo u Jasnoj Poljani. Koja gumica to može da izbriše? Da slaže ili da prećuti? Nijedna. Koliko godina ste u profesuri? Nisam tako dugo godina u profesuri, 20-ak, ali... Da, ništa. Da, molim vas. Ali, pazite, moja karijera je prethodna bila novinarska. Vrlo sam se prijatno iznenadio kad sam vidio da je moj dragi kolega u Ekspresu radio. Pa ja sam mladost proveo u Ekspresu. I rado ću kazati da je to bila jedna od najdivnijih... Zamislite da nas dvojica branimo novinarstvo Ekspresovci. Pa to je lepo. Ne samo što je lepo, nego to govori o tome šta je Ekspres bio. Ekspres je bio pojam ekskluzivne vesti. Ajte da to objasnim, posto ću objasniti post istinu. Ekskluzivna je jedina neponovljiva vest koju ima samo jedan čovjek. Ja sam dobio posao zahvaljujući ekskluzivnoj vesti koju sam objavio u listu Politika. Znate kako? Kako? Pronađena su 333 dukata ispod pobednika prilikom arheoloških istraživanja. Stvarno? Da. 80. godine, jula meseca, početkom leta. I ja sam baš na Kalemegdanu u momentu kad su dukati iskopani ispod ašova. Jo, kako je to? To je divno. Ali pazite, ništa više od toga. Niko ne ume da pročita arapska slova, na fakultetu je završen ispitni rok, nema koga da pitate i tako dalje. Protumače je jedan divni čovjek koji se zvao Hadži Hamdija Jusuf Spahić, muftija beogradski, veličanstven čovjek koji me je ugostio kao da sam u rod koji bi je protumačio, a Politika je zahvaljujući tome posle vesti koja je bila ekskluzivna mogla da ima i priče. Svi mediji beogradski u novinama su me mrzeli bar nedelju dana zato što je Ekspres uvek prednjačio iz dana u dan, a oni su kaskali i prepisivali. Ko danas prepisuje? Se danas prepisuje masovno? Vrlo se prepisuje sa internetom. Copy-paste. Znači, danas copy-paste novinarstvo je trenutno in. Pa dobro, tako i u muzici. I da dovršim, tada, ja sam bio u Politici i vrlo mi je odgovaralo mom temperamentu i mnogo čemu, a onda me iz Ekspresa zovu. Imali su konkurs za 10 mladih novinara i oni su na konkursu i bili, a mene pozovu. Po pozivu sam došao i dobio posao, zahvaljujući dukatima ispod pobednika.
koje je slučajnost. U stvari ništa nije slučajno. Kažu da su slučajnosti zapravo retke. Crnjanski slučaj zove gospodinom slučajem. Da. E sad, profesore i Sale, da, vi ovde branite jednu časnu profesiju koja, nažalost, u manifestaciji stvari često nije časna. Više, kao i mnoge profesije, ne samo novinarske, ima ih koliko hoćete. Tako je. Hoću da vas pitam, profesore, šta je to postistina? Evo, vi ste je spomenuli i mnogo mi drago da ste je spomenuli. Jesam, namerno sam je spomenuo, zato što je, znate, Možno da ljudi nauče šta je to što konzumiraju i kako im se formira mišljenje. Sjetite se šta je malo pre rekao Tolstoj, jel da u istini je o laži. I sad vidite, postistina je ona najminimalnija sredokraća između istine i laži. Najmanja distanca između istine i laži. Jasno. Zašto je to svetu bilo potrebno? Zašto? Pa bilo mu je potrebno da nas uplaši pandemijama i glupostima. Jasno. Bilo je potrebno mnogo toga. Sad ratom nas plaše, svetskim, ne znam, kataklizmom i tako dalje i tako dalje. To su, znate, oni koji formiraju agendu današnjeg dana, recimo novinske agencije i tako dalje, a i drugi. Reč je o tome što, znate, vi imate koliko hoćete istina o tome šta se događa na ovome mjestu. Pa isto tako i na onome mjestu gde je Ukrajina. Mm-hmm. Pa isto tako i na onome mjestu gde su centri moći, gde se nešto odlučuje. Mm-hmm. I ja mislim da je to zaluđivanje sveta imati postistinu. Znate, ako se dobro sjećam, mislim da je Srbin zaslužan što je 2016. godine postistina bila najfrekventnija reč u mediji. Stvarno? Da, 2016. godine. Hoću da kažem, znate, to su nekakvi nonsensi današnjeg vremena. Postidili bi se sigurno neki naši stari dobri koji su nas učili šta je šta u životu, jel da? Kad bi videli da mi ne razaznajemo istinu od laži. A pa to je sad jako pomešano. Dobro, nije ni lako za ljude koji, naročito za publiku koja sada konzumira medije, da to tako nazovem, nije ni lako da prepoznaju istinu od laži. Zato što je ta laž, odnosno postistina, da je tako nazovemo, tako dobro upakovana. Tako sa mašnicom. Ali ovako, Sale, da se mi razumemo jednu stvar. Za mene je vrlo, valjda zato što povezujem, ja sam malo deduktivne, imam te deduktivne sposobnosti, malo kako bih rekla, više razvijene, valjda zato što sam učila u školu i čitala i gledala sa zanimanjem sve. Za mene je vrlo simptomatično da vi kada pogledate sve svetske medije, da imate istu rečenicu koja se prepisuje sa televizije, sa jednog portala nemačkog, švajcarskog, srpskog, američkog, pa sve do srpskog. Znači, kako je moguće da niko nema kritičko mišljenje? Znači, kritičko mišljenje je jednako nula. Ne postoji više. Je li to zadatak novih medija i onoga što nam se sada dešava? Vidite, to nije nužno samo rđavo. To može biti i dobro što je tako. Dobro. Jer, gledajte, novinske agencije su osnovane početkom 19. veka. Novinske agencije. Jasno. Zato da bi bile da bi probile granice, da bi bile planetarne. Jasno. To je prvi planetarni medij novinske agencije. E sad vidite, zamislite ovakvu jednu stvar. Novinske agencije treba da vam daju ono što je slika današnjega dana. Pa kažu zemljotres ovde, pa kažu Novak tamo, pa kažu, ne znam, u kulturi to i tako redom, jel? I to je dobro. Znači, vi znate u celom svetu šta su glavni događaji. Okay. Ali je rđavo ako na čelu tih novinskih agencija stoje ljudi koji će nužno reći, ne znam, postistinom nešto što nije istina. Moram, to je problem. Moram da vam kažem i ovo. Rekao sam, dakle, vest podrazumeva istinitost kao vrhovni kriterijum. Pa ne znam, najmanje dva izvora, što je divno objasnio kolega i tako dalje. Ali, znate, istina, pobežem i misao, htio sam da povežem time što novinske agencije danas, znate, navijački govore. AP, najveća novinska agencija američka, to sam zapravo želeo da kažem, je pre jedno, dva, tri leta najmila jednu agenciju koja je trebalo da
potvrdi celome svetu da oni govore samo istinu. Ako oni po defoltu, po principu komunikacije i medija, ništa drugo ni ne rade nego prave vesti, istinite vesti, jel da? Zašto oni treba da traže agenciju koja će to da potvrdi? Za velike pare, molim vas. A pa dobro, lova, ono kako kažu, vrti gde burgija neće, jel? To smo naučili. Ja sam vam ovaj primer dao zato da vam kažem da vesti mogu biti plaćene velikim parama i kampanjama i mogu zaći u propagandu. Zar ne mislite da je danas na delu propaganda umjesto informacije? Da, ja mislim da je to problem. O tome se radi. I zato se i pitam zašto, evo Sale, zašto istina, odnosno lepa vest, nije podjednako tretirana od svih nas, jer odmah da se razumemo, da ovi ljudi obični, ja, svi koji čitaju novine, ne kliknu prvo na strašno, užasno, katastrofalno... Pa zato što su između ostalog i naviknuti su tako u posljednjih 30-a godina ili 40, koliko već ovde propadaju u mediji. Šta nas najviše zabavlja da neko umro i skasaplje, nekom je osečena glava, ne kapira. Tako je, pa mislim, šta nam se dešava generalno u zemlji sa kulturom, sa obrazovanjem, sa životom, mislim, šta nam se drugo dešava? Ne znam da li si pratila ove izveštaje skorašnje, ne znam sad tačno brojke, ali jako veliki broj nepismenih i polupismenih u Srbiji i dalje. 2023. godina. Mi imamo ljude koji... Ja mislim da kako vreme protiče da će ih biti sve više, jer ljudi više ne pišu nego stavljaju emođije. To nema razloga da piše više. Drugo, klinci koji više nemaju strpljenja da pročitaju ništa što je duže od 10 sekundi. Znači, ništa više od Instagrama. Znači, ti ne možeš njima da zadržiš pažnju osim na ono svajpovanje, nikako drugačije. Znači, to su sve ljudi koji su nedovoljno obrazovani. Čim su nedovoljno obrazovani, drugo, imaju, ne mora da budu, ne kažem da je samo to. Bilo je neobrazovanih i ranije. Ali hoću da kažem da su ljudi već jako dugo zatrpavani negativnim realitima, čudima i ovo, i na to su prosto navikli. I po navici idu na te... Zašto se to radi, profesore, zašto se to radi? Zato što je lakše kontrolisati, naravno. Sad ću vam reći, zaboravilo se mnogo toga od onih vrhunskih postulata u novinarstvu. E, da. Izvolite, jedan. Koliko života u novinama, govori se o štampanim medijima, koliko života u novinama, toliko novine u životu. Ekspres je tada bio jedno od najcenjenijih glasila u celokupnoj paleti od Ljubljane pa do Skoplja. Od dela do Nove Makedonije, uključujući sve ostalo što je bilo u različitim republikama. To geslo ekspresa je značilo da ćete vi, ako donesete ekskluzivnu vest, da dobijete ekskluzivne pare. Opa! Da, ništa nije slučajno. A ko proverava tu ekskluzivnu vest? Jel postoji provera ekskluzivne vesti? Naravno da postoji, ne jedna. Mislim, postojalo je, da pričamo o prošlom vremenu. Ali kažete, danas nemate ekskluzivnih vesti, da vam pomognem. Tu bi, dragi kolega, bilo prostora, dakle, kod ekskluzivnih vesti za dobru vest. Ali, znate li, recimo, dobar naslov. Ovo je bilo u Ekspresu, ekskluzivna vest, gde vi, recimo, dobijete 50 evra ili 100 evra u današnjoj protivrednosti jer ste doneli ekskluzivnu vest. Zar mislite da je bilo jednog mladog novinara koji nije želao da uđe u redakciju sa ekskluzivnom vešću? Urednik prvi proveri, pa glavni urednik proveri, pa onda proveri neki iskusan novinar. Je li može biti? Znate, ja sam dobio ekskluzivnu vest da je ovca ojagnjila 4 jagnjeta. Ja kažem, ovo je genijalno, iz Bitolja dopisnika. A ja sam bio tada sasvim mlad urednik, znate, u dopisničkoj službi, dopisničkoj rubrici. A kako ste proverili? Lepo. Ja kažem, kolega, imate li fotografiju? Pa, molim vas. Kinđurio je. Kinđurio. E, dobro, jasno. Vidite li, dakle, ima načina da se proveri, čak ima mnogo racionalnih, lepih načina da se proveri, a iskustvo u stvari proverava sve. Kada pričamo o ružnim vestima, odnosno onome čime nas zatrpavaju i portali i pisani mediji, odnosno štampani mediji, kažite mi, molim vas, gde je jedinica mere, odnosno gde je ono mera ukusa i nekog novinarskog kodeksa kada se piše o
nekim teškim kriminalnim delima ili o tragedijama i tako dalje. Zašto se konkretno priča o nekoj ženi koja je srpskog porekla, možda čak ni ne govori srpski, Ana, jel se Ana Volš zove, da? Zašto je to najbitnija i da mi znamo na koliko je delova onaj muž i da li uopšte muža raskomadao, da li je realno da je to najvažnija vest i da se to crpi do takvih granica da to je zaista, mislim, bizarno. Sve dok ljudi budu to čitali, kliktali na to, to će tako biti. Znači, ljudi to traže. Opet vraćamo se na ono šta je starije kokoška ili jaje. Mislim, vraćamo se na tu staru priču. Znači, mora da postoji neki medij koji će da prekine taj lanac. Ja se trudim da mi budemo taj medij trenutno, makar u tom internet svetu u Srbiji. Na dobrom ste putu. Dozvolite da vam to kažem. Na dobrom ste putu. Reći vam ovo. Hvala najlepše. Mislim, ali to je poenta. Neko mora da stane tome na put. Jer ljudi po defaultu kliktaće, naravno, pa zašto besomučno gledaju te reality programe 24 sata? Pa da vide da li neko se ubije. Da, ali ti gledaš nekoga kako spava u sred noći. Gledaš dvoje ljudi ili petoro ili desetoro koji spavaju pokriveni po glavi. I ti to bleneš, piplometri pokazuju... Da, ali to su ljudi koji danas prate medije. I oni će da čitaju Anu Walsh šta god, najgroznije moguće. Na pravom novinarstvu je samo da prenese informaciju. To se desilo, dogodilo se. Posledice toga su to, čovjek je u zatvoru, nije u zatvoru, uhapšen, nije uhapšen. Mi smo već njemu presudili, mi smo njega nazvali, toliko puta smo gledali u medijima neke izveštavanja iz nekih sudskih procesa i tako dalje, gde su mediji bezočno napred mu presudili, zalepili mu ono etiketu silovatelja, pedofila, ne znam, ubice i tako dalje. To se strogo kaže, to je zabranjeno po svim novinarskim kodeksima. Dakle, novina ne sme da svoje mišljenje... Pa kažnjava se, ali ne onako kako bi trebalo. Do onog silovatelja koji je bio na portalu i davao intervju u detalje o tome kako je radio to što radi. Pa mislim, hoću da pitam gde je granica dobrog ukusa i gde je granica kodeksa, da li uopšte kodeks i dalje postoji? Postoji. Naravno da su novinarski kodeksi gotovo nepromenjeni, ali je pitanje... Znate, da li ste primetili koliko je bestidnost na ceni danas? Jeste, to je tačno. A znate kako vas je baka učila? Nemoj da se družiš sa ovima, oni su bestidni. Jeste. A danas vi ne biste se družili sa pola sveta zbog bestidnosti. To je tačno. A ja hoću da vam kažem, to je životni jednostavan postulat. Vratit ću vas na onaj postulat iz Ekspresa od pre ne znam koliko godina, mnogo godina. Taj život u novinama. Znači, mora da ima ravnotežu. I znate šta je bilo važno geslo? Nemojte da pravite novinu koja ne može da stoji na stolu dok vi ručate. Aha, dobro, bravo, aplauz, molim vas. Nemojte novinu uz koju ne možete ručati. Ako je naslovna strana ili ako je slika na naslovnoj strani. Čitaj bez stida. To je ono što mi hoćemo. Čitaj bez stida. Bravo. Eto, vidite da sam predosetio i tako. Znate, Desanka Maksimović se odazvala. To je valjda jedini put u novinarstvu srpskom. I jugoslovenskom, sigurno. Jer Beogradsko je bilo najbolje. Napisala je jednu pesmu. Prigodno je objavljena na prvoj stranici Politike Ekspres. A pesma se završavala ovako. Kad ćete objaviti da je negde proključao vulkan dobrote? Ja se naježila sva. Dozvolite mi da uvedem jednu damu u razgovor. Bilo bi dobro da nam neko ko je stručan rastumači našu tu, pa mogu je nazvati nekrofilsku potrebu da čitamo jezive vesti. Da čitamo o tome kako je neki ludak raskomadao svoju ženu ili svoju decu i tako dalje. I šta nas tu tačno pokreće i da li nam to pruža zadovoljstvo i da se mi možda osjećamo bolje i da kažemo sebi vidi ovo šta se ima u svetu, ja nemam šta da jedem, ne mogu platim grejanje, ne mogu platim struju, ali dobro je, makar nikom ga nisam raskomadao ili nikome nije raskomadao. Mene zaista zanima šta je u psihološkom smislu iza toga što zaista smo zavisni od takvih vesti. Zato molim vas jedan veliki aplauz za Anu Vlajković, psihologa. Ona je svakako stručna da nam objasni, Anči, koji smo put već zajedno.
Ja ne brojim. Nemoj da brojiš. Ali prvi put sa naočarima. Ja? Da. Pa moram, u godinama sam, znaš, sad već ne mogu se foliram kako se vidim. Šta je to što jednu domaćicu, domaćina, najobičnijeg čoveka koji ima neki posao, pristojeno, živima, decu, šta ga to pokreće kada otvori novine ili kada otvori portal, ako ga ima na telefonima, kompjuterima, da prvo klikće na Crnu hroniku i da ga to najviše zanima. I da ide dublje i dublje, ono kao, kako kažu, rabbit hole, kao zečija rupa, samo to. Da, slušala sam ceo tok emisije. To je, začuđujući će možda biti gledaocima, to je evolucijono, koren vuče iz prosto našeg postanka, iz našeg razvoja kao ljudskih bića. Ono što nam deluje opasno, što deluje ugrožavajuće, mi više pažnje obraćamo na to. Mi smo genetski uslovljeni da više pažnju usmerimo na to, jer ranije, znači neki naši davni preci, znači koji su se mlatili motkama, vodili računa na ulaz pećine, jel? Upravo to, znači sve što bi moglo da ih ugrozi, oni su morali da obraćaju pažnju na to. Tako da mi, prosto naš nervni sistem reaguje na negativno i ugrožavajuće potencijalno mnogo brže. Tako pamtimo, na primjer, loše vesti ili loše informacije, pamtimo mnogo duže od dobrih vesti. Zašto? Dobro, ja nisam siguran baš da je tako. Znate onu čuvenu priču da se čovjek uglavnom seća lepih stvari, kao iz neke veze kad izađe, na primjer, duge, ono kao nema veze, kao sećam se samo lepih stvari, isto kao iz vojske kad izađem, kao bilo mi je teško u vojsci, ali sećam se uglavnom lepih stvari. Pazite, to je kad prođe jedan dug vremenski period, znači kad prođe jedan dug vremenski period, ali ovako kad pogledamo, znači istraživanja su pokazala, mislim, ja ne pričam ništa ovako na pamet, mislim, prvo su istraživanje pokazala da mi duže zadržavamo, zbog toga je, na primjer, terapija trauma, dugotrajan proces. Dobro. Znači da bi se kod pojedinca. Znam, ali kako to onda formira čoveka dugoročno gledano? Zato što, evo, rekao je profesor da je život u novinama i novine u životu. Mislim da je to, kako bi rekla, dvosmerna ulica. I kako onda to formira nas kao društvo dugoročno gledano ako je sve, ali vidi, čak i pozitivna vest, čak i Novak pobedio, prvi je ponovo, evo, skandalozno, šokantno, šta je o tome rekao, ne znam, Rafael Nadal. A on rekao svaka čast, mislim, lupam, sad ja izmišljam. Ali zašto mora... Dobro izmišljam, dobro ti ide. Da, pa mislim, kako bi ja novinar bila. Ali me zanima šta je to, kako nas to formira kao ljude? Da li postajemo skeptični, da li postajemo neempatični, odnosno potpuno neosetljivi na ružne stvari koje su pružili. Prvo, ne postajemo skeptični. Da postajemo skeptični, ne bismo se pecali na clickbaitove. Znači, glupi smo samo. Evo ja ću reći, ako nećeš ti. Dobro, ja to ne bih tako rekla. Ja bih samo rekla da imamo previše izvora iz kojih nam dolaze informacije. I sposobnost selekcije važnih informacija, nevažnih informacija je nešto što se razvija. E sad pogledajmo da li to razvijamo kod dece, na koji način se deca školuju, na koji način uče i sve ostalo, na koji način usvajaju neke nove informacije. Znači, da li tome kritički pristupaju ili nekritično pristupaju. Dobro. E, to je u stvari suština svega. Znači, način kako odrastamo će odrediti u stvari, mislim, ja sam psiholog i znam i šta je clickbait i sve ostalo. I onda kažem sebi, pa okej, hoću da vidim šta je ovde. Znam da nije ništa. I ja kliknem na taj portal. Ja ne klikšem uopšte, moram da priznam. I ja odem na taj portal zato što, eto, u tom trenutku imam slobodnog vremena. Znači, ali... E, znate na što kliknem? Kako je smršala za 3 dana? I ove 50 kilograma, kako je se podmladila i te fore, onda klikš i onda shvatiš da ti prodaju ono za bubrege i tako dalje i da to nema veze sa životom. To je namjeski sve, pa to, kako ti kažem, postoje programi koji ti
odaberu ključne reči koje su u tom trenutku na tom području najtraženije, najklikabilnije, kao što je recimo dijeta, kao što je hoću da smršam, kao što je tako. I ti onda na osnovu tih reči praktično praviš vest. Praviš naslov koristeći ključne reči kako bi što više ljudi kliknulo. Sadržaj te vesti je nebitan potpuno. Znači, evo vest za portal, znači sigurno depresija je jedna od isto tih reči. Jako se kliče na depresiju. Znači, šokantno. Kako da se izborite sa depresijom za dva dana? Pa šta je tu šokantno, mislim? Za dva dana. Ma da, da, kako ne? Skočiš mosta, šta? Ne. Sasvim legitimno. Prvi, da dan prvi, znači, poruči nešto da piše o depresiji. Uopšte, pa će onda da ima gomila linkova koji vas vode na neke druge strane. Aha, plaćene oglasi, naravno. Pa onda će opet da ide dva reda nečega i onda će da kaže korak jedan, zakažite razgovor kod psihoterapeuta / psihijatra, korak dva, dan dva, idite na taj razgovor sa psihijatrom ili psihoterapeutom. Znači, tako ćete se boriti sa depresijom. Znači, kompletan sistem medijski je u funkciji profita, sada definitivno. Koliko sam ja shvatila. Ili profita ili interesa nečijeg. Ok, ali na kraju se i taj interes svede na profit. Mislim, ono, kraj te zečije rupe je negde novac, odnosno to koliko smo mi ovim glupacima nama, koji klikću uzeli para, jer su oni, mislim, je li tako? Koliko smo im prodali onih bajkova oko... Mislim, hoću da kažem da zapravo, da li postoji način da ljudi koji čitaju novine stvarno kritički pristupaju tome šta čitaju? Da li smo odavno, što kažu, otišli rekom bez povratka, da ne postoji više kritičko mišljenje? Nismo i nemojte tako drastično. Ako dozvolite, ja bih vam kazao, znate, ja ovo imam toliko godina i toliko iskustva. Da, zanima me vaše mišljenje. Tako da mogu da vam kažem ovo. Životne teme privlače ljude. Samo ako umete da im priđete i da ih ponudite. Ja ću vam kazati ovo i prema teoriji recepcije, a to je veoma potentna književna teorija koja danas je i u mnogim drugim oblastima, pa i u komunikologiji, jel da, i u novinarstvu, jel da, koje je po sestrima komunikologiji. Zašto danas štampani mediji su pita, odnosno beda? Zašto nemaju tiraže? Znate, Ekspres, koga smo toliko pominjali, i mislim nije mnogo, ali nešto ne postoji, nego imao je tiraž koliko imaju tiraž svi danas štampani mediji u Srbiji. Puta dva. A šta je imao? Pa imao je život. Imao je život. Tamo je bilo sve. Tamo ste mogli da nađete delove za automobil. Pa ste dobili besplatan savjet advokata. Pa ste mogli da idete... To više ne sme, znate to? Pa, ne znam za to. Znate, ja nisam u novinarstvu. Advokatske komore to zabranilo. Dobro, molim. Se reklamiraju. Da, ali pazite, nije zabranjeno da napravite nagradnu igru. Tako je. Pazite, nagradne igre koje je pravio Ekspres dodeljivale su stanove. Jeste, sećam se. Dodeljivale su... Ostrvo, ako se sećate. Kiosk. Ostrvo je bilo u jednom trenutku pre 90. Kiosk sa radnim mestom. Konja Lipicanera. O televizorima i majicama neću ni da govorim. Ja sam bio jednom predsednik žirija kada je dodeljivana nagrada u Pinkiju, kad su svirali Sedmorica mladih i kad je bilo ovako dupke puno onih koji su poslali milione koverata. Igralište Pinkijevo, košarkaško, je imalo pola metra koverata. Da, da. To je bilo miliona koverata. Ja sam u nekoliko navrata tako izvlačila nagrade u politici, u politici. Da, vidite. I tada su novine imale dvostruki svoj tiraž. Vi meni, vi nama. Vi nikoga ništa ne varate, ali prateći potrebe svojih čitalaca, vi ćete, recimo, jedan motiv za nagradne igre upoznaj domovinu da bi je više voleo. Sad mi novinari pišemo reportaže, tada u Ekspresu, od Ljubljane do Skoplja. Svi veliki gradovi. Znate? I, dakle, vi činite onu funkciju novinarstva koja se danas potpuno izgubila. To je edukativna funkcija. Nije novinarstvo samo informisanje. Tako je. Novinarstvo je edukativno. Ali kako da edukuje onaj ko sam nije edukovan?
ako sam ništa ne zna. Molim? Ako je to naličje današnjega novinarstva, eto vam odgovor. I sada vi, dakle, nagradnom igrom činite jednu stvar koja je vrlo korisna za vaše čitaoce, upoznaju, dakle, to što ne znaju, seckaju kupone, šalju te kupone. Znate, to je jedan divni genije, pomenuću njegovo časno ime, Saša Pajić se zvao. On je pre marketinga izmislio marketing. Pazite, pre nego što je taj pojam bio frekventan. Radio je u Politikinoj kući, dakle, i pravio je čuda, znate, takve vrste. To ništa nije, to je bilo sve na visokom nivou, bilo je kulturno. Pa onda, znate, čak smo dobijali nagrade. Ja mogu da se pohvalim da sam dobio nagradu za pisanje reportaže o Irigu. U Irig niko nije hteo da ode i onda su meni kao mladom novinaru dali Irig. Prva nagrada je bila Studenica, gle čuda, jel? Druga nagrada Hercegovi. A treća nagrada mladom novinaru. Za Irig. Bravo, svaka čast. Za Irig. I naslov je bio Tri Srema u jednom. A kako je to lepo. A ne, danas nemate takve vesti. Ja samo moram da su... Ne postoje neko. Poslednja rečenica s tim u vezi je. Vidite, na jedan kulturan način vi se približavate svoj publici. I to je Hans Robert Jauss u teoriji recepcije jasno kaže. Nemate remek dela za Nobelov komitet ako nemate publike. To je tačno. Ali sad sam došla do pitanja sledećeg za tebe, Ana, i za tebe, Sali. Najčešće opravdanje novinarske sada te branše, kad ih pitam čemu ovo, brate, zašto? Pa ljudi to traže. Da li je istina da ljudi to traže? Ili su već toliko godina unazad navikli da samo to vide? Da li im se može promeniti percepcija drugačijim vestima? Pa da se ne nadamo da može, ne bismo radili ovo što radimo. Ovaj deo posla koji ja danas radim stvarno pokušava da to upravo promeni. Da vidimo da li može da se promeni. Nisam siguran. Ne mogu da tvrdim da može da se promeni. Ali mi ćemo da probamo. Evo baš na ovu temu reći ću ti ekskluzivno. Ekskluzivno. Evo vidiš, imaš i ti čuvenu reč u emisiji. Mi ćemo uskoro, ja se nadam, za koju nedelju krenuti, ali već je dogovoreno sve sa jednom akcijom koja se zove Moja ideja za bezbedniji saobraćaj. U saradnji sa Agencijom za saobraćaj napravili smo akciju gde će ljudi moći da predlože šta bi oni to voleli da se desi u saobraćaju. Prvo da posklanjate ležeći policajca, evo ja kažem. Ok, ali daćemo ljudima mogućnost da iznesu svoju ideju nekoliko nedelja, zatim će se napraviti jedna komisija. I da okrpe sve rupe. To će biti jako bezbedno, znaš, pošto je sad vrlo nebezbedno. Ok, ali daj, evo, pošalji. Nije problem nikakav. Pa šta to da ja da krpim rupu? Pošalji, ne ti da krpiš rupu, nego ćemo na osnovu odgovora ljudi, odnosno toga što ljudi budu hteli, odabrat ćemo jednu od tih ideja koja može da se sprovede. Tako je, mislim, ne mogu sve, naravno, ideje se sprovedu i sprovest ćemo je zajedno sa Agencijom za bezbedno saobraćaj. Dakle, napravit ćemo ovo o čemu je profesor pričao, kontakt sa čitaocima. Dakle, hoćemo da nam ljudi kažu šta je njihov problem, da pokušamo da ga rešimo ako možemo i to ćemo zaista i uraditi. Eto, to je jedan od tih edukativnih delova koje novinarstvo može da ima i koliko god to sad zvučalo možda smešno nekom, što ćemo se baviti rupama na putu. Što je smešno, brate, svake godine bar jednu gumu pocepam. Ne znam za vas, ali mislim... Pa evo, sad ću ti kažem, znači, zahvaljujući nama je pre 3-4 meseca su zakrpljene rupe na onom putu od prema Adi Huj. Znači, sa Karaburme prema Adi Huj, onaj put koji ide. Tu su bile katastrofalne rupe. Mi smo otišli, to snimili smo, objavili... Opština Palilula je reagovala, javio se predsednik opštine i obećao da će to uraditi i u roku od 5 dana su zakrpili i to je to. Ništa, znači, gde god naleti na krk da stanem i da slikam i da ti pošaljem sliku. Tako je, tako je. Bolje snimi, video još bolje prolazi. Jel da psujem u video ili ne? Nemoj, budi pristojan, pa mi smo pristojan medij. Pa da, ali ja sam nepristojna. Jel to onda ne bi bilo, onda bi morao da je ono šokantno. Da, ali kaži mi, molim te, da li smo mi zaista ipak imamo tu neku tendenciju da ipak to tražimo. Znaš, zašto stavljate na naslovne strane, to sam pitala neke vaše kolege, zašto stavljate polusvet? Pa naš narod to zanima.
Mislim, ako ćemo tako, široke mase zanima ono što im se plasira. To je kao... Tako je, znači ne zanima, ne traži to narod, nego ih vi filujete kao tortu. Vi im dajete sadržaj koji želite da oni konzumiraju. I sad, znači, ako ne postoji, ono što sam rekla, kritičko mišljenje, ako ne postoji društveni konsenzus negde da ćemo pokušati, mislim, kako postoji najdepresivniji dan u godini, to znamo da je 16. januar, ali postoji i dan sreće koji je u martu. Dobro. I dan sreće, na primjer, u Butanu, po svim istraživanjima, njihovi stanovnici su najsrećeni. Butan je jako siromašan. Znam. Ali oni su srećeni. Misliš da su siromašni od nas? Ne znam. Dobro, siromaštvo i sreće često nemaju Nemaju velike, tako je. Nema to, njihovo zadovoljstvo, mislim, po tim kriterijumima koje se mere, zadovoljstvo njihovim životom je mnogo veće. Ovde je negde princip po kome i mediji funkcionišu i očigledno i naša svest i da komšija je crkna krava. Znači, to je... Misliš da volimo to da gledamo kako neko pati, a mi nama je kao super? Pa zbog čega bi reality programe bili toliko popularni? Zato što žene i gospoda žele da vide seks live, mislim, ono... Pa dobro, mislim, to... Mislim, na kablovskim kanalima... I ljubavne troglove. Znaš kako odgovor negde na tvoje pitanje? Mi trenutno imamo medijsku sliku takvu, da ti imaš jednu ogromnu poslastičarnicu u kojoj ima milijardu sjajnih, fenomenalnih kolača koji izgledaju s polja savršeno, iznutra su prazni i nemaju ništa i odvratni su. I imaš nešto malo tih bakinih kolača koji su u stvari sjajni, koji su dole na dnu police i niko ih ne vidi. E sad, šta bi se desilo kad bi te bakine kolače stavili u izlog? Ja bi kupovala samo bakine kolače. Da li bi kupovala? Kupovala bi stvarno, zato što nisam budala, znam da je ovo navlaka, ovo je samo šećerčina. To je domaći zadatak. Znači, domaći zadatak je da te bakine kolače iznesemo u izlog i da ih predstavimo ljudima. Ja se isto kao i ti i mi ovde nadam da će ljudi to izobratiti. I bakin kolač može vizualno da bude lep. Znaš, mi mislimo da kad kažemo bakin kolač, da on treba da izgleda onako rustično i tako dalje. Bakin kolač takođe može bude vrlo dekorativan. Naravno da može, nisam o tome pričao. Prema tome mislim da to kičenje u službi istine, u smislu da do što više informacija dođemo u istini, mislim da je potrebno. Pa dobar naslov završava posao. Evo, profesor je za Irig imao sjajan naslov. Sjajan naslov, jeste, to je stvarno... Znači, to je clickbait. Jeste to clickbait. Eto, to je najbolji primjer koji smo mogli da imamo danas u emisiji kako clickbait treba da izgleda. Zapravo. Profesore, kada biste vi imali sada pred sobom novinare svih portala i novinskih kuća u Srbiji i kada biste trebali nešto da im kažete i da ih naučite, da im nešto popravite, šta bi prvo kod njih popravili? Pa vidite... Na čemu biste prvo insistirali? Vidite, prvo sve je u jeziku. Dakle, ne treba ići daleko. Znate li, jedna dama koja je sada urednica na jednoj televiziji, a moja studentkinja, ona kaže, profesore, znate li, svi dolaze kod mene kao na ćabu, a ja sam beležila sve ono što ste nas opominjali. Znate, ja sam pojam pandemije tumačio studentima pre 10 godina, kad se pojavio ptičji grip. Pazite vest, pojavio se ptičji grip u Indokini, 396 ljudi zaraženi. Pandemija. I sad vidite, sve je u jeziku. Znači, šta je pojam pandemije? Svetska globalna epidemija. Dobro. To je, dakle, konstatacija sa mojim studentima. Onda ja kažem, dobro, deco, hajte da vidimo kad u Beogradu objave epidemiju gripa s jeseni i zimi, koliko treba da bude bolesnih u Beogradu da se objavi epidemija, ne može se ide u bolnice i tako dalje, i tako dalje. Pa kaže, 50.000. To je zaista. Sad zamislite, ovde je 396, pandemija, a onda ovde je 50.000 za epidemiju gradsku. Šta tu postoji? Postoji post istina. Manipulacija. Postoji post istina i manipulacija.
Tada je izmišljen Tamiflu. Da. Pomoćno, takozvano pomoćno lekovito sredstvo. Vidite da se sećam dosledno šta sam sve pričao s mojim studentima. Respekt. I oni su apsolutno... Evo kaže vaša studentkinja u moje uvo, kaže istina je sve tako pričao. Molim. Ona se seća jer je bila odličan student, naravno. I vrlo vaspitana mlada dama. Jeste divna, Emilija, hvala ima. Eto, vidite, molim vas, zaslužuje sve pohvale. A ja sam tako ima najviše pomagao. I sad vidite, kao što to protumačite pandemiju, tako je sve u jeziku. Znate li, kad, na primjer, neko kaže o saobraćajnoj nesreći, kaže nezgoda, poginulo pet putnika, pet ljudi i tako dalje. Pa znate, trebalo bi ga odmah najuriti s posla. Kako je nezgoda, ako je... Razlika između nezgoda i nesreće, to je puno novina. Razumete, nesreće je ako ginu ljudi. Pa šta znači razoran zemljotres? Pa šta znači katastrofalan zemljotres? Ja sam to sa studentima sve tumačio. Kažem, deca, vidite, sve je u jeziku, molim vas. Pa danas se profesor o tome zaista ne vodi računa. Ali, znate zašto? Zato što su proterani... Da, zato što ne znaju šta je značenje neke reči ili namerno. Olimpijska je nepismenost na medijskoj sceni. Olimpijska je nepismenost. Da se takmiče međusobno koja će bude nepismenija. Skoro da ste u pravu. Skoro da se takmiče, znate, ali u svom neznanju. Pomozi im Bože, ne znaju šta rade. Znate, kad neki respektabilni listovi počevo od naslova prave greške. Da, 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 da. To je nečuveno. Kad vidim jer i jel da su pomešali, ja sam šokirana. Ne znaju šta je veznik, a šta je modalna reč. Tako je. To je ta razlika. Ali, znate li, politika imala 100 korektora, politikina kuća. Sa, ne znam, 20 listova, 3 dnevna. Dobro. To se svetlo nije gasilo u korekturi. Znači, oni su radili danonoćno. Danas i slovima. Žalim što znam za politiku da nema nijednog korektora. To je realno. Nijedan med, pa nijedan, na primjer, nema lektora. Što se lektor, evo vidite. To je očigledno, ti kad uđeš, kad vidiš da nema bre veliko slovo, zarez, tačka, zarez, ne postoji znakovi interpunkcije, ne postoje osnovna pravila pravopisa, jer mislim da kultura jednog naroda pre svega u njegovoj pismenosti u tome koliko jasno koristi svoj jezik. Ali, draga moja, vi ste uzeli svoje omiljene dnevne novine, pa ste otišli u pozorište večeras, jer ste mogli da pročitate kritiku divne predstave. Tako je. Pa ste znali zašto je dodeljena Ninova nagrada tome romanu, pa ste to kupili u knjižari. Jasno. Pa isto tako za balet, isto za sve ovo, ono i tako dalje, ali to ste sve mogli svoje novine. Znate, oni složeni žanrovi novinarski, ja bih mogao da ih nabrajam, na primjer, dubinski intervju. Znate ko radi dubinski intervju? Ova Tanja Peternek, divna Tanja, znate, ja nosim šešir, leti, skinuo bih šešir da je pozdravim koliko je divno. Zamislite ovakav detalj. Objašnjavajući zašto je Duda Ivković genijalan trener, ona pronađe da je Dudina baka bila sestra od tetke Nikole Tesle. E to je već istraživačko novinarstvo. Pa naravno, ali pazite, to je pravo, jedino pravo. Kako svako prepozna da je to pravo? Svaki prostak bi rekao da je to pravo. A znate kako se to znalo? Tesla je deci svojih sestara slao zlatni dolar za svako dete koje se u familiji rodi. A sinove svojih glavnih rođenih sestara je školovao do fakultetske diplome. A pazite, to je sve Tanji blizu pameti kad to kaže za Dudu. I znate šta još? Duda je bio ludi golubar. On nije hteo da uzme neki tim da trenira ako ne može da odnese svoje golubarnike. Znači, ni pare ga nisu zanimale kao golubove. I onda su kamionima išli da nose te njegove golubarnike. I ona i to objasnja. A šta je priča o Nikoli Tesli i golubici Beloj, jel da? Ovo je pre nego što je otišao. Hvala vam puno, profesore. Toliko ste nam divnih stvari objasnili i rekli. Hvala tebi, Emilija, što si uspjela da nagovoriš svog profesora da dođe kod mene u emisiju. Ja sam srećna žena.
Koje lepe vesti ljudi stvarno vole da čitaju? Kontam da lepe vesti, rodilo se dete ovako, ovoliko i tako dalje. Ja znam da kad sam ja rodila čerku, da su se svi otimali o naslovnu stranu, to je nešto kao jako posebno. I jeste posebno, mislim, kamo sreće da se svi... Ali su se mnogo više otimali kad sam se razvodila. Moram i to da kažem. U čemu je? Pa to je, mislim, meni potpuna nekrofilija. To je potpuna... Jeste, ali to je... princip, da komšija crkne krava. Znači, ne može u životu da ti bude dobro. Mislim, zašto bi tebi bilo dobro ako meni nije dobro? Znači, zašto... Što je tebi bolje nego meni? Da. To je to. Što je tebi bolje nego meni? Prema tome, ako mogu da nađem nešto da ti nije dobro, pa nije da ti pukla čarapa na nastupu, mislim, ja ću da... I da sam nosila dva puta iste cipele u emisiji. Skandalozno, skandalozno, naravno. Da, skandalozno je sve. Tako da... Dobre vesti, znači, ne znam da su učenici matematičke gimnazije osvojili ne znam koliko zlatnih medalja i ostalo. To prođe, to ako se i objavi, to u tri reda. To i do plasmana, znači to zavisi i kako se plasira vesti. Dakle, da li se stavi na vrh, da li se pušuje ono što dobijate notifikacije na telefonu. Dakle, ako se dobroj vesti posveti pažnja, dužna pažnja, što bi se reklo, ona može da prođe prilično dobro. Znači, nije nemoguće. Ali mora da se pogura. Ali mora da se pogura, definitivno mora da se pogura. A gurajte! Pa nego šta radim? Moram ti kažem, najbolja vest, izvinjam se profesore, samo digresija kratka, šta je najčitanija dobra vest? Najčitanija dobra vest, sutra su penzije. To je samo za nas. Onda nam je jasno ko najviše čita novine, zapravo. Dobra praksa je zapamtila da su postojali oni urednici i redaktori ili rajteri u novinama koji su u stvari čitali novine tako pažljivo da svojim iskustvom mogu da savjetuju da se nastavi i da se prave teme od toga. To radi recimo Zabavnik i Dan danas. Jel, koliko ja volim taj Politikin Zabavnik, ljudi, jel čitate neka Politikin Zabavnik? Gospodin Zefirino Grasi, moj divni prijatelj, je glavni urednik koji je najduže na čelu toga lista. Ima dušu deteta, bio je košarkaš Crvene zvezde, izvanredan novinar, izvanredan čovjek, odličan, porodičan čovjek i tako dalje. I vidite, on sve to razume. Zato su novine dobre. Ali ovo tragom vesti da dovršim. Znate, imate situaciju kad izjavi jedan naš mladi čovjek koji je na Itunu studirao u vreme princa Vilijama, dakle prestolonaslednika britanskog. Da, studirao je u isto vreme kad i on. I onda on bude najuspešniji student, a on sa Zvezdare, iz osnovne škole Marija Bursać. On ima 7 genijalnih inteligencija. Čak iz engleskog ima genijalnu inteligenciju. Izmereno na Itonu. I pita ga ova voditeljka, kaže, pa dobro, eto, pa to, pa to, pa to, pa to, kaže, pa i fizika. Kaže, i fizika. Pa kaže, pa kako, dakle? Kaže da je vama Toma Senčanski predavao fiziku i vi biste bili genijalni. Bravo, profesore! Ali... Profesore! Poenta je u tragom vesti. Dobar novinar će naći Tomu Senčansku. I napraviti priču. I napraviti reportažu, intervju dubinski, članak o Tomi, nažalost danas već pokojenom, divnom, ali i o školi gde su se rađali genijalci sa 7 genijalnih inteligencija. E, profesore, jako ste lepo završili ovu temu, ali ja ću vam reći jednu stvar. Mi danas stroge profesore vučemo po novinama, pa oni jadni od stresa. Znam, 6. gimnazija. Tako je, mi danas kao roditelji ne prihvatamo strogost i genijalnost, jer su sva naša deca sada genijalna, iako naravno da nisu. Mi danas tragom vesti ne pitamo takva pitanja. Većina voditeljki danas bi pitala, ma dobro, pusti to, nego da si ti video možda princa Vilijama i Caitlin, da li su se oni zabavili, su se poljubili pred tobom. Tu se završava priča o novinarstvu, nažalost. Površno i tužno. Površno, mislim da moramo vaditi novine iz tog nekog mulja, jer ipak oni, mislim, vi krojite našu neku stvarnost i naše javno mnjenje. Da, ali to je potrebna i pomoć i podrška. Znaš kako, mi kad smo se prihvatili ovog posla da napravimo K1 Info na
tim postulatima pravog novinarstva. Dakle, ja sam zaista sam očekivao veću podršku kolega. Stvarno sam mislio da će neke kolege da prepoznaju to što mi hoćemo da uradimo i da pomognu, da daju savjet, da nekako ispromovišu to, da makar podele na svojoj društvenoj mreži, da nekako pomognu celu priču, ali to se nije desilo. Znate zašto? Izmislite nagrade za najbolje tekstove. Izmislite nagrade koje mogu biti i materijalne, znate? Jer, da se razumemo, pa mi živimo u vremenu. Dakle, vi ćete znati da ste nešto dobro uradili, ako ste dobili. Ne, apsolutno ste vi u pravu, ali ja sam očekivao iz ranijih priča, iz svih naših priča u poslednjih 10 godina, kako ovo sve ide u propast, kako je sve naopako, kako se treba odreći statusa novinara. Ja sam u jednom trenutku bio u varijanti, neću se zovem novinar. Znači, ko se sve danas zove novinar, ja neću da se zovem prosto novinar, nemojte me vređati. Iz svih tih priča od proteklih godina ja sam očekivao da će se nešto desiti, da će ti ljudi sa kojima sam pričao, ali dešava se svaka čast. Zato molim vas, jedan veliki aplauz za Bogu. Ovo što je ovakvu temu uopšte pokrenula, a kada li nešto drugo? Gospodo, mi smo na televiziji, moramo da vidimo od čega žive ovi ljudi i od čega dobijaju platu. Idemo na reklame. Profesore, beskreno mnogo vam hvala, bili ste divni. Sale, hvala tebi, mi se čujemo za on intervju. Ajde, evo, javno si obećala. Ja obećala sam.